Dobro večer, dragi zadrugari. Kako ste? Odlično. Pa ja se nadam da će tako ostati do kraja večeri, s obzirom da ovaj... Uglavnom, jel volite ili ne volite pitanja gledala? Volimo. Ko voli? Volim ja. A ko ne voli? To su traume od prošlog puta, ali dobro, vidjet ćemo sada kako će biti. Pa hajde da krenemo odmah. A, da ne čekamo više. Samo mi stoko ne bude da ne zaspim po prošlog puta. Imaćemo i uključenje gledalaca u toku emisije, da znate. Molim te, sine, malo da čujemo pitanje gledalaca. Samo još jednom. Dakle, imaćemo i uključenje gledalaca u toku emisije, a broj telefona je... Samo 0677 306. Pojavljivaće se na ekranima, tako da ćete gledalci moći da vidite taj broj telefona. I eto, to je nešto novo, da postavljate direktno pitanja našim zadrugarima. Wow, mnjau! Nemam broj sad da zapišem da uključim. Kud nemaš telefon pa da se uključiš. 0677306. Da pohvalim onu Maju. Hvala, Milane. Pomoći ćeš mi, ja slabo pamtim nešto ovih dana. Ajmo mi na prvo pitanje. Prvo pitanje je za Žarka. Zašto bezuspešno pokušavaš da Milana odvojiš od Saške? Nema potrebe to da pokušavaš, pošto je očigledno da se Milan ne loži na tebe. Znači, uvek isti smer pitanja, znači glupo pitanje. Uopšte, šta drugo, šta bi mogao da kažem? Znači, konstantno uputujete, čuti, konstantno uputujete takva pitanja, znači... Curica da kažem. Na to nemam odgovor, to što je to glupo pitanje za mene. Pa kako nemaš odgovor, kaži da, jeste, ja sam to... Nemam odgovor, na to je to po meni glupo pitanje i bilo bi možda normalno da se prestane s takvim pitanjima. Ali da hoću da ih razdvojim, ne, jer sam se odvojio od oboje. O, da, itekako ti to želiš. Ja ti jako smekam. Dobro, da čuti. To je sigurno neki luda kao ti. Ja ti jako smekam. Milane, da mi kažeš. Pa vređaj narodna, da, narod. Hvala, Milane. Nisam, a ću sutra. Sledeće pitanje je za... Za Slobu. Pitanje za Slobu. Kada ćeš se razvesti? Sutra. Zar te nije blam što si obmanjivao sve nas gledaoce do sada? Nisam ja nikoga obmanjivao. Zaista se nije desilo ono što su rekli da se desilo. I ja jesam gajio prema Luni neke simpatije. Eto, sad neću da krijem svoje osećanje, reći ću im svima da sam javno zaljubljen u ovu devojku. Da imam... Znači, ipak sam ja bila u pravu, nemate potrebe da se imate na mene. Da, ali to sve onako... Postepeno već. Vi ste nas onako spojili. Ja zaista imam potpuno svoje razloge zbog kojih smijem to sebi dopustim. I kako se zove, ja to sada znate, da, zaljubljen sam u Luni Đoganović. Lepo ti je prizvati. I sutra ko želje se šiša, 500 dinara šišanje, Saški 20% za makaze. Za mene besplatno. Dosta što je bilo džabe džabe. Ja sam kumitar. I još samo da iskoristim priliku, izvinite, da se zahvalim produkciji za sinoćnje iznenađenje. Stvarno je bilo dirljivo i mnogo vam hvala. Ljubim vas puno, mnogo ste me usrećili. Pozdrav za sve moje fanove. Pa nemaš ih! I krivi.